Balkanu i pitam, pa dobro, nisu čuli za neke, nikada nisu, naročito devojke, ne znaju, ne interesuju ih i to. Tako da mora da smo svesni da mi živimo u paralelnim svetovima i da u tim paralelnim svetovima postoji jedan žestok udar, ja sam primetio, od jedne udbaške strukture. Evo, ja sam gostovo, sad sam pogledao na emisiji na KTV-u Zrenjanin i rekao sam da smo okupirani, da je zemlja okupirana, da se zemlja uništava, da je vlast užasan. I pazi, 15 komentara koji su napisani za nekoliko minuta, da sam ja udbaš i da ja radim za režim. I sad, koja je logika, ako ja kažem da smo mi okupirani, da je režim katastrofa, da sam ja udbaš, razumeš? A čovjek me predstavlja kao, ne znam, našeg vodećeg i tako dalje. Ili, ajde, nije bitno kako me. Mislim, kako ja mogu da se bavim naukom? A ne, sve ti je. Jednostavno, postoji ta jedna struktura koja je zadužena da pluje na patriotsku opciju. I kad mi je rekao taj čovek koji radi u tim strukturama da smo bili, kaže, postoji taj odeljenje za dezinformisanje. Jedno odeljenje za dezinformisanje postoji, koje naravno ima svoje saradnike i tako dalje. Međutim, veruj mi, Dejane, da ipak ne idemo u aktuelnosti. Bili bi u tom jednom krugu. Ovako, izašao sam i ne možeš ti 4 miliona ja ljudi... Ja sam ti govorio o crvenim linijama. Znači, imaš tog čoveka, recimo, imaš tog Velju Abramovića, imaš tog srednjoškolca koji pravi emisije Aleksandar Pavić bolševik, Dragan Petrović bolševik, razumeš? I onda ti je jasno. Meni kaže Aleksandar Pavković, da li si prepoznao dve reči koje postoje tu? Rusobori, razumeš? I bolševici. A ko to spominje godinama? Darko Obradović. To je isti fond. Samo što Darko ipak ima neko obrazovanje. Tako da je došao. Tako da vidi, ti ne možeš da uđeš u ovaj glip, a da ne budeš napadnut. Razumeš? Znači, da ne budeš napadnut, znači ako ti kažeš svuda, zemlja je okupirana, uništava se. Razumeš? A neko kaže, ti si udbaš. Razumeš? I onda to 10 ljudi treba da lajkuje za 3 minute. A nije. Onda, razumeš, znači, zaista postoji taj centar. Dragane, ajde, ja sam odjavio emisiju, ali vidim jednu lepu vest, samo, mislim, lepo, nije lepa.